Poštovani gledaoci, poštovani slušaoci, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Kalendar zdravlja. Obzirom da je danas 20. mart, pričamo o jednoj veoma važnoj temi, a to je rak dojke. Dakle, danas se obeležava Nacionalni dan borbe protiv raka dojke, a o ovoj temi ja danas razgovaram sa Aleksandrom Abadžijom, patronažnom sestrom Doma zdravlja, dr. Jovan Jovanović. Zmaj, Aleksandra, pre svega hvala što si došao u naš studiju i što razgovaraš sa nama o ovoj temi. Dobar dan, Ela, tebi. Dobar dan svim našim gledaocima i slušaocima. Hvala vam na pozivu. Tako je, današnji dan, 20. marta, obeležava se Nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Kada govorimo o samom karcinomu dojke, veoma je važno istaći da je ovo jedno od najčešće dijagnostikovanih malignih oboljenja kod žena širom sveta i da zaista predstavlja, da kažemo, jedno maligno oboljenje koje pogađa sve veći broj žena. Ono što je važno napomenuti jeste da sam, da kažemo, karcinom dojke, ukoliko se otkrije na vreme, u 90% slučajeva je izlečiv, što je, složit ćete se, jedan dobar procenat. Samo lečenje je dosta kraće, dosta je efikasnije, a i sam kvalitet života obolelih i lečenih žena je znatno bolji. Ne mogu da se ne osvrnem malo na statističke podatke. Te bih spomenula da na osnovu procene Svetske zdravstvene organizacije, na osnovu uopšte podataka Međunarodnog udruženja za same karcinome 2022. godine, tačnije od 2022. godine, broj novoobolelih žena od karcinoma dojke je nažalost 2.297.000. Dok godišnje bitku sa ovom bolesti izgubi 666.000 žena. To je zaista jako, jako veliki broj. Žene u Srbiji su prema proceni globalne inicijative za karcinom dojke Svetske zdravstvene organizacije u, da kažemo, nekom srednjem riziku od obolevanja, a u visokom riziku od umiranja i gubitka, da kažemo, bitke sa ovom bolešću. Zašto je to tako? Zašto se, da kažem, to dešava? Pa to je zbog manjka preventivnih pregleda. Odnosno, žene dosta manje se javljaju na same preventivne preglede ili kada se već jave u tom, da kažemo, datom trenutku, to je već u pitanju bolest koja je uznapredovala, pa je samim tim i efikasnost lečenja nešto lošije. Da, znamo da se u karcinom dojke u svojoj ranoj fazi da ne pokazuje nikakve simptome i upravo zbog toga je bitna ta neka preventiva i možda ti samo pregledi, ali hajde prvo da pričamo o tim nekim možda prvim simptomima koji se javljaju, koji mogu eventualno da ukažu da postoji problem, odnosno da postoji karcinom dojke. Tako je, kao što si već i napomenula, u samom početku bolesti gotovo da nemamo nikakvih simptoma koji bi mogli da ukažu da se nešto dešava u našem organizmu, ali koji su, da kažem, to prvi simptomi koji bi mogli da alarmiraju da se nešto tu desilo, to je za sam početak zadebljanje dojke. Kada kažemo zadebljanje dojke, podrazume promenu, da kažemo, cele ili samog dela dojke, pojave, da kažemo, kvržica, čvorića na dojci koje žene mogu da opipaju prilikom samog pregleda dojke. Takođe možemo da napomenemo bol u samim bradavicama kao i samo uvlačenje bradavice. S obzirom da same, da kažemo, same promene koje se dešavaju kao što je bol, mogu kod žena da izazovu taj neki osjećaj nelagodnosti, vode, peckanja, žarenja, pa čak i, da kažemo, svrab, iritaciju, osip, crvenilo. Sve su, da kažem, to neki simptomi koji mogu da nam pokažu da se nešto dešava, da nešto nije u redu. I naravno, da kažemo, jedan od simptoma koji bi onako, od kog se žene najviše uplaše, to je definitivno iscedak iz bradavice, koji naravno pritom nije majčino mleko, već je to tečnost koja može biti prozirne boje, žuto do zelene, pa čak može da se pojavi i krvavi iscedak. U pitanju, izvini što te prekidam, zadebljanje, ono je dakle na čitavoj dojki, da li je ono vidljivo okom ili mi možemo samo da osetimo? Pa kada se desi, znači ono može da bude i vidljivo, možete da primetite da je
dojka promenila izgled, mm-hmm. da je promenila oblik, takozvana asimetrija mm-hmm. dojke. Ja moram da naglasim i da 20% žene ima prirodnu asimetriju mm-hmm. dojke, ali opet su to neke promene koje znači ukazuju da se dojka znatno više uvećala u odnosu, da kažemo, na drugu dojku i da je to neki pokazatelj da nešto nije u redu. Dakle, kad se bilo koji od ovih simptoma javi, potrebno je da se alarmiramo i da nešto uradimo po tom pitanju. Tako, jako je važno. Ja bih isto rekla da svi ovi simptomi koji se javljaju, nekako žene se uplaše, pomislimo da je odmah u pitanju ono najgore, karcinom, odnosno rak dojke, ali to ne mora nužno svaki put da bude, da kažemo, da odmah pomislimo na najgore. U nekim trenucima to može da bude povezano sa starenjem ili uopšte sa nivom hormona, sa nekim drugim faktorima. Možda će neki od ovih simptoma da nam ukaže da je došlo do neke infekcije ili da je eventualno došlo do pojave neke ciste. Znači, ne moramo odmah da pomislimo na ono najgore, ali ono što bih bilo poželjno da odmah uradimo, to je svakako da se javimo izabranom ginekologu. Da, dakle, kad se javi bilo koji od ovih simptoma, ne mora nužno da znači da je upravo to, može biti možda i nešto treće, što može da nam ukaže da je nešto drugo, da nešto drugo nije zapravo u redu. Tako je. Kada se jave ti simptomi, dakle, potrebno je javiti se kome? Kada se jave simptomi, ono što bih ja pre svega uopšte, kad bi pričali o samim simptomima, skrenula, da kažem, pažnju i rekla ženama da urade jednomesečno samo pregled dojke. Samo pregled dojke je zaista jedna važna veština, važna tehnika koja će nam pomoći u samoj prevenciji ove bolesti. Ona, da kažem, nije jedina, ali je neophodna kada govorimo, da kažemo, o ovoj temi. Samo pregled dojke se, da kažemo, odvija u 6 faza. Žene na mnogim, da kažemo, internet stranicama, različitim edukacijama, predavanjima mogu da, naravno, potraže savet, da li one dobro to rade, kako se u stvari uopšte radi, koji je to položaj koje žena treba da zauzme, pa bih ja, eto, ako imamo vremena, nekih minuta izdvojila za taj samopregled dojke koji prolazi u 6 faza. Imamo, znači, prvu fazu gde bi žena radila samopregled pod tušem. Ono što je važno, to je podići ruku. Ukoliko pregledamo, da kažemo, desnu dojku, naravno podižemo desnu ruku, a prstima leve ruke, znači vrhovima prstiju, opipavamo celu dojku i pratimo promene. Imamo zatim položaje gde žena stoji ispred ogledala. Postavljamo ruke na bokove, posmatramo samu asimetriju, da li je došlo do nekih promena u obliku, u veličini, da li naravno pritom opipavamo kružnim pokretima u smeru kazaljke na satu, da li je to nešto što ćemo mi opipati. Obraćamo pažnju takođe i na pazušnu jamu, na sam pazuh, da li je došlo do uvećanja nekih limfnih čvorova i naravno u ležećem položaju. Ležeći položaj, to su, da kažemo, 4., 5. i 6. faza samopregleda, se, da kažemo, podrazumeva jedan od najboljih tehnika, jer samim ležećim položajem su dojke, da kažemo, se prostro onako po cijelom grudnom košu, najtanje su i na taj način možemo najbolje da uočimo da li je došlo do nekih promjena. I za sam kraj, naravno, uhvatimo bradavice i istisnemo, ne bili, da kažemo, primetili ili uočili da je došlo do pojave, da kažemo, nekog iscetka, gde se, kao što sam već i rekla, žene najviše uplaše. Ovo može biti veoma korisno, eto, možda i za starije naše sugrađanke, koje možda ne mogu da ukucaju na Google da pretraže, dakle, tako ti je. Si jako lepo to objasnila, nije ništa komplikovano, a može da nam znači puno. Tako je, to je pregled koji, moram da kažem, traje svega 10 minuta, zahteva, eto, pored vremena, ogledalo, zahteva, da kažemo, neko iskustvo koje ćete vi, da kažem, ponavljenim pregledima i da steknete, i to neko znanje u smislu da je veoma važno da se ono radi od, da kažemo, 5. do 10. dana od samog početka, da kažem, menstruacije. I da uvek nekako pratimo, da kažemo, taj vremenski interval i da uvek radimo u tom nekom sličnom ili identičnom, da kažemo, periodu. Zašto to napominjem? Nekad žene znaju da preglede dojke pred sam menstruacioni ciklus, a vrlo dobro znamo da većina žena pred samu pojavu tako menstruacije zna da se pojave bolovi u grudima, uvećane dojke, prosto onako, da kažem,
nešto se dešava, primećujemo da nešto sa dojkama se dešava, pa te često žene znaju da se uplaše, da pomisle da nije to sad nešto, da kažemo, vezano za samu promenu ili, ne daj Bože, karcinom dojke. Tako da je vrlo važno ispratiti, da kažemo, taj vremenski interval kada se radi samo pregled dojke. I opet napominjem, znači, ovaj pregled je jako važan, ali nije dovoljan. Znači, on se radi kasnije uz ultrazvučne preglede, mamografske preglede, ali je neophodan. Dakle, pored toga, pored samo pregleda, postoje i određeni preventivni pregledi, kao što si spomenula, a tu je i mamografija. Šta možeš da nam kažeš o tome i koliko je to važno? Tako je. Pa kada govorimo samo inače o prevenciji, jako je važno istaći da ako smo već svesni da imamo oboljenje koje je u velikom procentu izlečivo ako se javimo na vreme, mi onda samim tim možemo da shvatimo koji je značaj same prevencije. Šta je to što mi možemo da uradimo pored samo pregleda, to je ultrazvuk i mamografija. Ako se slažeš, ja bih prvo nešto eto napomenula ultrazvuku dojke, koji se radi, da kažem, kod devojaka od 25. godine i radi se jednom godišnje. Takođe je jedna od, da kažemo, bezbolnih i bezbednih metoda koja se radi od 7. do 10. dana menstrualnog ciklusa i, da kažemo, eto, da napomenemo 25. godine i imamo, naravno, mamografiju gde su, naravno, obuhvaćene žene od 50 do 69 godina. Mamografija je jedna od neinvazivnih radioloških metoda i jedna jako važna dijagnostička metoda u samom otkrivanju karcinoma dojke. Kako pregled mamografijom izgleda i da li boli? Pa ono što ja sad naravno pričam iz, da kažemo, iz ugla drugih žena sa kojima sam razgovarala, mamografski pregled zna da bude možda malo neprijatan, ali naravno ne bolan. Ne traje dugo i ono što je važno napomenuti da, kažem, radi se jednom u dve godine. U slučaju, naravno, da lekar ne smatra da je potrebno da se to uradi i možda jednom godišnje, to je već sad nekako, da kažem, sa lekarskog aspekta nešto što lekari, da kažem, odlučuju. Ali ono, eto, što znam da žene kažu, da je malo više nelagode, malo se više osjeća taj pritisak prilikom snimanja, ali da ne traje dugo i veoma je važna dijagnostička procedura za otkrivanje patoloških promjena dojke. Kome se i kako se devojke mogu javiti na preventivne, ajde prvo to preglede, na ultrazvuk? Ono što je važno za preventivne preglede je da se jave svom izabranom ginekologu. Ja svim devojkama, svojim drugaricama uvek volim da kažem, ajmo za početak da krenemo da radimo samo pregled. Ajmo da se malo više informišemo i samim tim da informišemo i ljude, odnosno žene oko sebe i da se javimo ginekologu. Ginekolog je taj koji će da uradi pregled dojke, koji će da uradi inspekciju, palpaciju i potom uputiti je dalje na ultrazvučni pregled. Zaista je pregled koji ne traje dugo, u potpunosti je bezbolan i smatram da svaka od nas devojaka može da izdvoji, pa neka to bude i sat vremena godišnje, da ode na jedan ultrazvučni pregled. Da, dakle, iako je to nakon 25. godine, odnosno 25. godine tako se rade ultrazvučni pregledi, i iako, recimo, ne primetimo nikakve promene na dojki, mi možemo da odemo i da tražimo prosto to, da zakažemo taj ultrazvuk. Ne mora nešto se desiti da bi morale da uradimo ultrazvuk. Upravo zato mi imamo taj problem što se nalazimo, da kažem, u nekom visokom riziku od umiranja od ove bolesti, jer mi nekako uvek čekamo da se to nešto desi da bismo se mi javili lekaru. Upravo je to, da kažem, problem što zaista treba malo više raditi na samoj prevenciji. I nekako žene znaju da kažu na terenu, kad im ja postavim na primer pitanje da li su radili, da li idu na preventivne preglede, znaju često da kažu ne, plašim se, plašim se šta će mi reći, plašim se da mi nešto ne nađu. E, upravo je ta rečenica plašim se da mi nešto ne nađu, važno je onako da kažem, mogu slobodno kažem, izbaciti iz upotrebe i zameniti je sa onom rečenicom pa ajde da idem jednom godišnje, pa ne daj Bože, i ako se nađe neka promjena, opet je to, da kažemo, promjena koja će imati veći stepen, da kažemo, izlečenja ako se otkrije na vreme. Pa da, znamo da ako se otkrije na vreme, evo da ponovo ponovimo, rak dojke izlečiv u preko 90% slučajeva i upravo to, ako se to nešto, ne daj Bože, pronađe na tom preventivnom pregledu, a nas pre toga nije ništa ni bolelo, niti smo osjećali bilo kakve promjene, onda se svakako povećava ta šansa da se
izlečimo i da sve bude na kraju kako treba da, da, da bude. Šta je to što žena može da uradi da ne bi došlo do dijagnoze raka dojke pored svih ovih pregleda? Da li to sve obuhvata? Pa, da li... na prvo mesto mi nekako uvek stavljamo, da kažemo, akcenat na prevenciju. Znači, na prvo mesto obavezno, da kažemo, javljanje jednom godišnje na, na preventivne preglede, a ono što bi žena mogla da, da uradi, pa to su definitivno zdravi stilovi života, da kažemo, obratiti pažnju na, na pravilnu ishranu, na uvođenje fizičke aktivnosti, neka to bude i 15 minuta, neka bude pola sata, ne mora to biti svaki dan, ali neka šetnja ili neki vid rekreacije, sporta, nešto što ćemo da uradimo za, za sebe. I ono što, što je jako važno, s obzirom da danas živimo dosta brzo i da dosta, dosta radimo, samim tim smo, da kažem, svakodnevno izloženi stresu. Tako da stres zaista može da bude jedan od okidača mnogih bolesti, te je veoma važno na što, da kažemo, bolji način izbaciti sav taj, da kažemo, stres ili naučiti samu tehniku prevladavanja stresa. Koliko god to sad zvučalo, da kažem, nemoguće, ali ajde da probamo. Koji su negde faktori rizika za nastanak raka dojke? Pa, definitivno faktora rizika bih ubacila, da kažemo, tu neku naslednu komponentu, odnosno pozitivnu porodičnu anamnezu u slučaju da je u porodici imala mama, baka, tetka. Znači, to je negde ta pozitivna porodična anamneza. Tu su žene u menopauzi, žene posle 50. godine, žene koje su u nekom trenutku koristile hormonsku substitucionu terapiju, takođe mogu da budu u riziku. Žene koje, da kažem, su pušači, kod upotrebe takođe alkohola. Znači, to su sve, da kažem, neki od rizika, kao i kod žena koje su ranije, da kažemo, dobile menarhu, a kasnije ušla u menopauzu. Znači, to su sve, da kažemo, neki od faktora rizika koji mogu da, da dovedu do, do promjena. Na neke možemo da utičemo, a na neke ne. Na neke možemo, na neke ne. Nažalost, na samu naslednu komponentu ne možemo. Na gojaznost možemo, kao što smo pričali o vođenju zdravih stilova života. To je nešto što možemo, naravno, da utičemo. Na ove koje ne možemo da utičemo, možemo da pomognemo sebi, tako što ćemo ići na redovne preventivne preglede. A kakva je situacija kada je u pitanju preventiva u našoj opštini? Da li se žene možda više javljaju ili manje u poređenju sa nekim prethodnim periodom? Da li možda imaš tu neku informaciju? Pa, u komunikaciji i saradnji sa, sa našim ginekolozima ja sam, da kažem, dobila povratnu informaciju i podatak da je, na sreću, da kažem, povećan broj javljanja naših žena na preventivne preglede, što mi je zaista jako drago, mada to je i dalje u nedovoljnoj meri. I dalje tu postoji određeni ženski deo populacije koji dalje odbija. Ne mogu da kažem ni odbija, ali prosto je taj strah o kome smo pričali malo pre i dalje je to nešto što njih koči da, da se one javljaju, ali da je u porastu u našoj opštini jeste. Nadam se da će ostati tako i da će zaista još veći broj žena da se javi u dom zdravlja. Da, svakako je to veoma važno. Dakle, sve ovo što smo prethodno rekli je veoma važno, a voljela bih i ti negde da možda pošalješ poruku svim našim gledaocima, gledateljkama, slušateljkama, da kažeš da smo možda svi tu za njih i da žena treba da podržava svakako ženu i da ne trebaju da imaju taj neki tu veliku dozu straha. Tako je, pa moja poruka svim, da kažem, našim ženama, to je da budu hrabre. Da budu hrabre, da se ne vode rečenicom, se ne vode strahom, da, da se ne plaše, da razumu da problem koji se javi na samom početku je itekako rešiv, da moje, naravno, prijateljice povedu svoje majke, svoje bake, svoje tetke na, na preventivni pregled, da nekako podignemo sve, se barem, ajde da kažemo i mi mlađi, da mi budemo ti koji ćemo da podstaknemo i da pokrenemo možda našu malo stariju populaciju samom tom pričom, da podignemo svest zaista koliko je to važno. Imajući u vidu da zaista možemo da rešimo taj problem koji se nalazi na samom početku. I da prosto zdravi stilovi života, fizička aktivnost, manjak stresa i te kako su preduslov za jedan dugi,
da kažemo, kvalitetan zdrav život. Htela sam eto za kraj i da dodam, obzirom da si ti patronažna sestra, dakle imaš dodira i sa bebama i sa majkama, da li možda i sa majkama razgovaraš na ovu temu, da li ih možda učiš samo pregledu? Tako je, mi inače u našoj patronažnoj službi smo u dodiru kako sa porodiljama, tako i sa ženama i starijom populacijom i nekako smo uvek tu na raspolaganju da odgovorimo na sva njihova pitanja, da ih edukujemo, da im pomognemo da savladaju tehniku samo pregleda dojke i zaista ovim putem ih pozivam da ukoliko žele da nauče, ukoliko su zainteresovane, ukoliko imaju dodatna pitanja, da se ne ustručavaju, da se zaista jave, da se obrate ginekologu, da nijedan problem nećemo rešiti ako ga budemo krili i ništa to neće proći samo od sebe. Da se ne vodimo time, ajde da sačekamo par dana pa će to da proći. Ne, ja bih se vodila time, ajmo da se javimo lekaru pa da on bude taj koji će da kaže sve će biti u redu. Koliko je bitna ta podrška zajednice kada su ovakve stvari u pitanju? Pa jako je važno. Jako je važno. Mi kao, generalno kao žene jesmo hrabre, ali naravno treba nam ta podrška, treba neko da nam kaže bit će to sve u redu, ajde idemo zajedno i jako je važno i mi se zaista trudimo u našem domu zdravlja da budemo tu za sva njihova pitanja i da ih podržimo. To je jako važno. Nekako dajemo podstrek ženama da i one kasnije nekim svojim drugim poznanicama i one daju podstrek, pa da na taj način napravimo jednu onako mrežu, jednu ovaj mrežu žena koja će da podstaknu i ostale žene da idu na preventivne preglede. Ja se nadam da će tako biti, ja se nadam da smo, eto, barem na jednu ženu uticali, bar da smo jednu, pod navodnicima, naterali, eto, da se preispita i da kaže, idem da zakažem taj tako preventivni pregled, idem da odradim taj ultrazvuk i bila bih veoma srećna kad bi znala da, eto, bar jedna žena poslušala sve tvoje savete i da će da počnu da rade te preventivne preglede, da zakazuju preventivne preglede, tako da se iskreno tome nadam i hvala ti na ovom razgovoru, hvala ti na svim opširnim informacijama, svim značajnim informacijama, a ja bih eto za kraj, ja sam izdvojila neke ključne poruke i to bih za kraj negdje i pročitala. Dakle, ukoliko ste zdravi, imate najmanje 50 godina života, vrijeme je za vašu prvu mamografiju, dakle javite se na taj pregled. Ukoliko imate 50 i više godina, uradite mamografiju, dakle jednom u 2 godine. Ukoliko imate neke osjećaje nelagodnosti, bolove, kao što smo malo pre spomenuli, iscedak iz dojke ili slične tegobe, obratite se odmah lekaru. Ukoliko u vašoj porodičnoj istoriji ima žena koje su bolovale od raka dojke, posjetite lekara ginekologa ili lekara opšte prakse, nije ni važno, i već sa 30 godina i obavite svoj prvi preventivni pregled dojki. Eto, nadam se, kao što sam malo prije rekla, da smo barem na jednu ženu uticali da će da počne da radi te preventivne preglede, da će da zakaže svoj ultrazvuk i da će, nadamo se, da spreči sve što može da se spreči. Eto, toliko za ovu epizodu emisije Kalendara zdravlja. Mi se naravno družimo i u narednom periodu sa još zanimljivih tema. Hvala vam na pažnji i doviđenja.